ste nekada imali problem sa ovim produžnim kablom za kosačicu ili nešto drugo, da je kabel slab ili tako nešto, verovatno jeste, i zbog toga smo rešili da sami napravimo jedan produžni kabel koji će biti sa dobrim ovim kabelom koji je, vidimo i sami, kupljen i dobar sa pravim žicama i koji će verovatno biti dugotrajniji nego onaj što smo imali ranije. Ono što nam je potrebno je kabel toliko metara koliko zapravo vama treba. Ovdje ima 10 metara. Potrebne su vam utičnica ovakva i ova ženska utičnica i muška, koje su u ovom slučaju su gumirane, mogu da budu plastične, ali bolje su ove gumirane. Pored toga treba će nam i nešto alata, šrafciger, jedan ovako nož ili skalper i klešta, da možemo da skraćujemo i da namestimo ovaj naš produžni kabel za kosačicu ili nešto drugo. Prvo otvaramo ove naše utičnice, znači odvrćemo ove šrafove koji drže to i vadimo ove utičnice i ovo da odvrnemo. Znači, sad ćemo izvaditi, evo kako izgleda ova, a ova druga, evo i ovu drugu ćemo, ovako, evo, ovako izgleda i ova druga. Imamo dve utičnice koje treba da spojimo sa ovim našim kabelom. Ono što ćemo pogledati je kolike nam žice upravo trebaju, da znamo koliko je kabla da potrebimo. Ja obično koristim ovu varijantu da izmerim do ovde koliko i otprilike to je što ćemo da ogulimo. Od ovde gde smo označili pažljivo skidamo ovu gornju izolaciju da ne bismo oštetili one unutrašnje žice. Znači samo pažljivo i polako. Vidimo da ima više slojeva izolacije, ali evo ga, tako, i sada ćemo ga otvoriti. Evo, pažljivo smo uklonili ovakve plastike, pažljivo da ne bi oštetili izolaciju na ovim drugim žicama koje su unutra. Što se mera tiče koliko smo uzeli, evo vidi se, znači za ovu smo uzeli ovako, celom dužinom, i za ovu utičnicu isto ovako celom dužinom, znači dve su malo, i ove su malo kraće, ove malo duže, znači za ovu i za ovu utičnicu. Ono što možemo da vidimo ovde su tri žice, znači ovaj kabel je sa tri žice i žice su debljine 1,5 kvadrat, tako ga zovu, znači 3 puta 1,5 mm su debljine, 3 puta 1,5 licnasti, znači nije pun kabel, nije puna žica, nego je puno malih žica. To je kabel koji vam treba kad ga kupujete da biste napravili ovaj produžni kabel za kosačicu. Ono što dalje treba da uradimo je da sa vrhova ovih žica uklonimo i ove plastike u nekoj veličini, ovako otprilike pola santimetra ili nekih 7 mm, 7-8 mm, da uklonimo vrhove da dođemo do golih žica. Evo sada smo skinuli ove plastike, isto pazeći da ne oštetimo žice. Skinuli smo plastike i ono što treba da uradimo, pošto ima puno žica, da ove naše žice uvrnemo. Što ih bolje uvrnemo, to će nam manje ove žičice smetati prilikom montiranja.
ono što dalje treba da uradimo je da izdvojimo ovu žicu koja je žuto-zelene boje. Ona će nam služiti za uzemljenje, a vidimo uzemljenje se koristi za montažu na ovaj gornji deo, metalni, a evo i ovde, znači za montažu na ove delove, koji nisu praktično rupe, nego su ili ova ispučenja, nego su ovo gornji delovi kuda sprovodimo uzemljenje, koje nam služi za zaštitu od strujnog udara. Prvo ćemo spajati žice koje se spajaju na uzemljenje, a posle ove druge žice. Sada ćemo da montiramo ovaj naš deo, znači moramo ga ovako montirati, ali prvo ćemo navući u zaštitu, pošto drugčije nećemo kad namontiramo, ne možemo da je uvotimo, znači uvocit ćemo u zaštitu, naš kabel ćemo provući, znači navukli smo tu zaštitu prvo i sada pristupamo montaži. Znači rekli smo prvo montiramo žuto-zelenu žicu, evo je ovde, to je ova srednja, vidimo da se ovde učvršćuje i mi ćemo je ubaciti na njeno mesto, evo ovako, i zategnuti. Dobro smo je zategnuli, otprilike ona će ovako stojati kad se bude montiralo, ne baš puno, zato što moramo da imamo i slobodnu rupu za zavrtanje, ali otprilike tako nekako. Dobro. A sada ide ovde. Jedna. Ovde, ovo nije bitno sa koje strane zavrćete, zato što se ovaj kabel može okretati i ubadati s jedne i s druge strane, tako da niko ne može to da se složi. Znači, ugurate kompletno da vam se ne vide ove metalne žice, zategnete. Dobro, zategnete, tako i s jedne i sa druge strane. Evo, stegnuli smo jednu i drugu stranu i sada ćemo još malo proverimo da vidimo da li je dobro stegnuto, jeste. Sada ćemo namontirati ovaj naš držač kabla, ali vidimo kabel ćemo ovako staviti, a ovde ostavljamo prostor da može šraf da prođe koji zateže ovu plastiku. Znači, evo, u slučaju da ga mora prušiti dalje. E sad, ovaj učvršćivač stavljamo, on nam služi da drži naš kabel, da ga ne iščupamo prilikom rada, znači treba biti dobro zategnuto. Evo ga. Zatežete prvo jednu, pa drugu stranu, pa polako, kako biste što bolje zategnuli ovaj kabel. Tako. Evo ga. Znači sad je zategnuto, više ne može da ispadne. I ono što idemo dalje, vraćamo ovaj naš poklopac i ovu utičnicu. Vidimo da je ovde ovaj deo gde se uvrće šraf. Njega okrećemo prema rupi. I ubacujemo našu utičnicu unutra. Evo ga. Sada vraćamo ovaj šrafić unutra, našu utičnicu
zatežemo. I sada pristupamo ovoj drugoj dužnici, ovoj muškoj, nazad. Skinuli smo ovaj držač kabla, evo ga. I ovo je ono što prvo radimo kao i kod ove prethodne, navlačimo gumenu zaštitu. Njega ostavimo na stranu. Uzimamo drugi. Na drugom također vidimo uzemljenje. Posle možemo da je vratimo, montiramo, evo našu žutu zelenu žicu. I onda nastavljamo sa montiranjem ove naše, da vidimo kako se spaja uzemljenje. Žuto zelene žice koje montiramo ovdje na sredinu, vidimo da je to ovdje. Evo je, ubacit ćemo ga tamo. Naravno prvo i dalje skinemo ove stezače kabla skroz dole. Malo ćemo popustiti šraf. Isto je postupak kao i kod ove prethodne. Evo ga, zategnuli smo ovu našu srednju žuto-zelenu žicu i sad pristupamo montiranju ovih bočnih. Vidimo da su njihovi šrafići gore, pa ćemo tako i uraditi. Pristupamo ubacivanju, otpuštamo šrafove. Tako. Isto pazimo da uguramo sve do izolacije, da praktično metalni delovi što manje vire, metalni delovi žice da što manje vire iz ovih ležišta kako ne bismo napravili neke neželjene spojeve. Evo ga, to zatežemo. Evo ga, jedno smo zategnuli, idemo dalje na sljedeću. Evo ga, sada smo čvrstili žice i sada moramo malo ovaj kabel da poguramo napred, zato što da bi ga ovdje uhvatili kako treba na ovom držaču, znači ove žice da složimo. Evo ga, to je to. Rekli smo da ovaj naš držač mora da pređe preko ovog celog kabla, a ne preko ogoljenih žica, kako bi dobro držao. Zatežemo. Drugi. Zatežemo i drugi šraf. Evo ga, još malo možemo naprijed, dobro. I koristimo istu tehniku kao i u prethodnom slučaju. Malo zavrnemo jednu stranu, pa malo drugu stranu. I tako zategnemo do kraja ovaj kabel, kako ne bi ispadao posle. Evo sada smo završili i ubacujemo u ovu našu zaštitu. Vidimo da je ovdje rupa, a s druge strane, evo ga, znači ovako ćemo ga okrenuti. Evo, da možemo da, pazit ćemo na ove, one idu ovdje, ubacuju se. Ovi metalni delovi. I evo ga, zatežemo ovo. Kada smo to završili, dobili smo jedan naš novi kabel, koji je produžni kabel za kosačicu ili nešto drugo, a koji je u stvari ozbiljan kabel i težak, i koji će nam verovatno dugo trajati, duže nego one koji smo kupovali već gotove.